Pozorišna predstava Žedan izvor amaterskog pozorišta Jovica Jelić po delu Pere Budaka, a u režiji Milana Mićka Martinovića, na maloj sceni Doma kulture u Banatskom Karađorđevu doživela je svoju premijeru. Ono što je najvažnije i što naše pozorište već duže vreme pokušava je tema, znači etika, moral, nekad i sad. Bez ikakve želje da favorizujemo nešto što je bilo davno i u odnosu na ono što se dešava danas. I nekad davno i danas ljudi su srećni i pate. Ostavljamo, znači, publici da se suoči sa svim tim što mi nudimo. Ja sam jako zadovoljan. Znači, iza mene stoji ekipa koja je bukvalno istresla dušu nad dlanu. Ono što će publika doživeti ako se sve složi, pošto mi igramo bez suflera, mi nikad nemamo dovoljno proba, ovde ovi ljudi iza mene rade noću, danju, znači jako je teško uskladiti probe i sve sa svim tim problemima, nekako smo se izborili. I opet kažem, ako sve bude okej, mislim da publika neće izaći ravnodušna. Prema rečima glumaca, bilo je ovo još jedno iskušenje za njih, koje ih je odvelo korak dalje ka svetu glume. Moja uloga u predstavi je uloga vračare i porodilje u selu, babe koja je za sve u selu, kako od vračanja, tako i od porađanja žena. Kako si se snašla u toj ulozi? Posle skoro 20 godina otkad nisam bila u pozorištu, velika trema je kod mene. Drago mi je što mi je Mićko ponovo ukazao poverenje i poverio mi ulogu. Nadam se da ću opravdati njegova očekivanja. Moja uloga je vrlo teška i zahtevna. Igram ulogu prevarene žene, žene koja je ceo život i kroz svoj brak bila ponižavana, nevoljena i tako da iz scene u scenu jako mi je teško da sva osjećanja uskladim. Bitno je jako pre bilo šta da me pitaš da kažem da smo Zecko i ja prvi put igrali pre 40 godina. Predstava je bila Sumnjivo lice. A da li će sad publika prepoznati posle 40 godina? Pa hoće, sigurno. I sad smo mi prilično lepi i prilično se dobro držimo, ali pre 40 godina, kakva sam ja, devojka mi. Koja je uloga u ovoj predstavi? Ja sam majka, inače, Zecko, uvek sam ili majka ili žena, sad sam majka i jako mi je legla ta uloga i baš mi se dopada. Ajde da te pogledamo i na sceni. Naravno. Razmišljao sam dosta o tom liku, da li on u stvari negativac ili nije. Sad to će publika da vidi, ja sam baš u dilemi. Tako da i tu je malo nezgodno bilo predstaviti ga kao takvog. Da li je negativac, nije negativac, ima on želje svoje, ima, ali to radi na neke pogrešne načine i onda vidjet ćete u ostalom. Da ostavimo publici, da to publika vidi. Neka publika oceni, ali mislim, nije on loš u suštini, samo je malo pogrešno radi, kako kažem. Mi smo brat i sestra ovde, kao najmlađi članovi. Ja sam služavka u jednoj imućnoj porodici. Snašli smo se, čini mi se, dobro. Videće publika kada dođe, pa neka pa sama proceni. Kako je tvoje mišljenje uopšte o režiseru? Kako on to pronalazi uloge? Da li on nađe predstavu, ono koja se njemu dopada, ili kad vidi vas, njemu sine neka ideja? Mi smo imali par tekstova koje smo pročitali i te predstave nismo odradili. Tako da, mislim da kada vidi nas ovde na sceni, kada mi pročitamo taj tekst, tek tada zna da je to pravo i da to treba da odradimo. Nikola, tvoja uloga? Pa, pre svega, kao što je Ivana rekla, već brat i sestra smo. Ja sam takođe sluga u toj imućnoj porodici, ali nakon nje ne susrećemo se zajedno u toj kući. I kako je tebi legla ova uloga? Pa, bila je izuzetno teška da se pripremi tako izazovna, dosta emocija ima moj lik. Doduše, s jedne strane nije mi bila toliko teška jer opet igram slugu, to se naslanja na prethodnu predstavu koju sam igrao, tako da ok, mislim da se dovoljno snašao. A da li je bilo dovoljno vremena da se pripremila predstava? Ili je trebala još koja proba? Uvek fali jedna proba više. Tako je, uvek fali jedna proba više, ali mi smo imali 30. Da.
ali možda je trebalo još par proba da se spremi sve kako treba, da Mićko bude zadovoljan. Ovo će sad biti proba, ja mislim, ona presudna. tako je, upravo se. A da su i ovog puta bili na visini glumačkog umeća, govorila je publika i rečima i velikim aplauzima. Jedino pozorište koje radi u našoj opštini, naravno, najbolje. Imate možda neku omiljenu predstavu? Naravno, je ova danas što će biti, između ostalog, jedna od glavnih uloga igra moje supruga, pa zato mi je omiljena. Ok, hvala. Vi, kako je vaše mišljenje o inače radu amatarskog pozorišta Jovice Jelić? Pa ovo pozorište za primjer, ne samo u našoj okolini, nego u Srbiji. To se vidi i po priznanjima koje su do sada dobili. Znači, nema nagrade koju nisu osvojili. Ste vi došli zbog vaše supruge koja nas igra ili... Ja sam uvek ovde. Izuzetno su i poznati i priznati. U okolini maltene rame u rame sa pozorištem u Zrenjaninu, od gostovanja u Dadovu i tako dalje, nagrade u Crniću i pojedinačne i kao izvanredni i nismo ni svesni kakav kapital imamo i u pozorištu, ali i Martinoviću koji ih vodi. Pozorišnoj premijeri prethodila je izložba fotografija autora Gorana Birimca.